Kralj Lir, Medeja, Oluja, Pijana noć, Šekspir u Kremlju, Antigona, Ko se boji Virginije Woolf, samo su neke od najznačajnijih predstava čuvene rediteljke koja se nakon duže pauze vraća na beogradsku pozorišnu scenu predstavom Ružni prljavi zli, koja sutra ima svoje prvo izvođenje u beogradskom dramskom pozorištu. Ovoga jutra budimo se uz rediteljku i umetničku direktorku teatra Ulisi, s moje gošće Jelenka Udovički. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Pa, Ružni prljavi zli, sećam se i onih bilborda svuda po gradu pre korone i sve je bilo spremno, ali ipak ali. Da, pa tačno, baš smo stigli, smo bili do generalnih proba, onaj neki najuzbudljiviji trenutak kad u stvari krene predstava da se događa, da se rađa i onda na jedan puta morali smo da prekinemo. Ali evo, nadam se da ćemo sada, trebalo bi, večeras imamo predpremijeru, a sutra je premijera i igra se još 3 dana. I koliko je bilo potrebno sada ponovo sve to vratiti u formu i glumce? Da, mi smo se našli pre nedelju dana, u stvari 8, i stvarno je bilo čudno, jer nekako ovih 7 meseci nisu uobičajenih 7 meseci. Mislim da je u svim ljudima se nešto desilo i na kraju krajeva i trauma i prekida i svega što se umeđu vremenu izdešavalo. Ali u stvari kada smo se našli, toliko smo bili sretni i stvarno i svi glumci da nakon svega da ponovo nešto sada ajmo kreativno, ajde da izvučemo, ajmo ponovo predstavu. I toliko smo radili u stvari u januaru, februaru, do premijere, da nekako i sav taj rad se u stvari sada pokazalo da sve što uložiš vratiti se, tako da je... A o kakvoj predstavi reći? Hajde da se osvrnemo na to šta publika može da očekuje. Postoji film italijanski iz nekih 70-ih godina. Je li to bio povod? Pa jeste. Predstava je inspirisana. Slobodan Obradović, koji je upravo dobio Sterinu nagradu, je napisao tekst po motivima inspirisan tim kultnim filmom, koga pretpostavljam da mnogi znaju, a koga ga nije gledao neka obavezno, ali to je stvarno Ettore Scola, Ružni prljavi zli. I prebacujući o napravljene 70-ih godina, eto, o ljudima na margini, tada su krenuli po Italiji da niču oni kartonski predgrađa i gradići, i Ettore Scola je u stvari napravio jednu komediju, crnu komediju, okrenuo je neorealizam na glavačke, jel da? Ali sa vrlo ozbiljnom temom o tome, o ljudima sa društvenog, ne dna, nego još i ispod dna, a na vrlo duhovit način. Mi smo uzeli to, Sloba je napisao i prebacili smo u nekakav pozorišni jezik uz puno pokreta, uz puno muzike, kroz fizički teatar, onako hiperpozorišno. Radili smo stvarno jako puno, na dosta i neobičan način. Mislim da sam dosta maltretirala glumce, ali su nekako pristali na to, bili su svi jako vredno. Pa bila je onako dosta diktatura, ali stvarno ovaj pristup zahteva jednu izuzetnu disciplinu i veštinu. Ali mislim da kada smo se kroz osnovno nešto probili, stvarno su svada procvetali. Stvarno je jedna neobična predstava sa puno pokreta muzike. Mi se onako groteska, luda. Jako sam zadovoljna, eto, dokle smo stigli. Da, i sve to je vratilo Lenku Udovički u beogradsko pozorište. A sad, evo, kad ste rekli to kakav odnos imate sa glumcima, ove godine ste obeležili 20 godina u Ulisi s teatra i tom prigodom ste objavili jednu knjigu, monografiju. I tu mi je interesantan detalj bio kako ustajete rano, kako kažu Lenku Udovički, neki put ustane 2-3 sata rano kad vas rad pita što si ustala tako rano, a vi kažete pa da razmišljam. Znači, kako, jel praktikujete to rano ustajanje, ne bili razmišljati? Ne, to je možda bilo nekada. Pa dobro, sve zavisi stvarno kako kada. Da, ponekad se čovjek probudi rano sa nekakvom potrebom da nađe svoj nekakav prostor i mir. Recimo na Brijunima uvek se potrudim da ustanem ranije, da
bi se bacila i u more. To je stvarno neki ritual i to me onako postavi na noge i evo taj. Uroniti ujutro u more mislim da stvarno pročisti mozak na poseban način. Inače da, ovo je bila 20. godina Ulysses teatra, što ja se još uvek čudim, stvarno. Ja sam nekako imam utisak, počeli smo pre 2-3 godine, kako već 20 kad ja imam samo 28 godina. Ali stvarno sam ponosna u stvari na celu ekipu da smo, eto, uprkos korone i svemu, jer ono, 5 dana pre nego što smo mi trebali našu sezonu da počnemo, ukinuti su bili i Pula Film Festival i Motovun i Grožnjan i tako dalje, ali uspeli smo da izguramo i za tu 20. godišnjicu smo napravili jedan veliki sailing koncert gde je publika došla čamcima i brodovima i ostala na moru, a izvođači i scena su bili na obali. I tako, bilo je to nekih predivnih 3 sata u kojima je ta neka bliskost, interakcija. Mislim, on je jedinstven trenutak, baš u tom trenutku kada je većina zemaljske kugle bila zatvorena i tako dalje. Našli smo jedan bezbedan način. A kako se svedete sa tog divnog Briona i sa tog ambijenta koji vam nudi taj mali Brion na jednu pozorišnu scenu koja ima ta 3 zida? Pa razlika je. Mislim, ono što je posebno, naročito na primjer, je ta interakcija sa prirodom. I mislim da kada se tamo radi, to je jedna užasno bitna komponenta. A opet ima i scena Kutija isto svoje čari, jel da? To je opet taj jedan mističan, prazan prostor, jel da, koji glumci sa nekim svojim energijama, sa onim što donose, ispunjavaju i grade neke priče. Tako da, na šta ja znam, sve ima svoje. Da, dakle, evo, ukoliko ste se uželili dobrih predstava, da, imamo i Ko se boji Virginia Woolf, također u Beogradskom dramskom se igra s vremena na vreme. Da, Ružni, prljavi, zli, večeras pred premijeru, sutra premijera. Lenka, hvala vam mnogo što ste bili gošća Probudi se. Mi se vraćamo za nekoliko trenutaka. Hvala, hvala i vama.